Likjuri ono liku šurme, samo jedi, samo Dobro jedi, je. samo beži. Begam. Gdje da begam? Idem. Jel mogu vamo? Čekaj. Jel mogu vamo idem? Uaaa, jedno ga! Ne, da! Su... Begaj, ran! Jo, pa beži od vas, lako su radio si. Beži, beži, beži. Što? E, sad što će vam dođe tamo? Evo bi. O-o. Pukaj! Oh! Ran! Run for your life! What's up, guys? Olo, šta je ovo? Ovo je... Ubio nas je. Ovo previše glasna muzika i jaj. I jaj, šta je ovo? Duža. Kako je glasna, njerice, ja moram da je smanjim. Bukvalno vas smanjit će na 20. Ovo, šta je ovo? Alo, stvorio sam si jam. 5 minutes later to survive. Šta? Alo, stvorio sam se. Pa i ja, pa bravo. A ne, kako ovo nešto mi baguje? E, pa evo ti ga e. A ne, zašto je zatvorio vrata sad? Jednom stisnem. Izgleda jednom. Oh my god, ovdje i fov loš i ne vidim ništa, brate moj. I job experience kad ne vidim ništa, buraz. E, šta je ovo? Nema ništa ovdje unutra. Šta ovo ne, ovdje neki chest. Kako se tu beži od killera? Šta se ovdje radi u ovoj igrici? Moraš da popriješ auto, oh. Moraš da pavrneš ili da popriješ. Oh shit, čujem ga, šta je ovo? Sam tražim. Čujem disanje, alo. Jejst. Je li to bezbedno nešto? Šta je ovo? I baš nikad nisi ni video ovu igricu ili šta? Video sam, gledao sam kod Igija druži, ali ne znam šta se radi ovdje. Ne šalim se, znam, ali treba škola da upališ i to. O, vidi, sakrio sam se ispod. Wow. Old Barrett. I zašto mi izbacilo šta? E. Šta sam ovdje dobio? O, čekaj, to neki nož. Jel treba nož? Ajde, uzeti ću. Možeš, da, uzmi nož. Ja mislim da možda nabodeš ovog lika, valjda. I kad te pokupi, onda ga nabodeš. Da. A vidiš, možeš se... O, vidiš, mogu da tučem s ovim. Jesi, znaš što imaš mačetu ili nož? Znaš sam tu nešto, druže, cijelo ono. Au, shit. Alo. Čujem neku muziku. Zatvori vrata. Dobre. Oj, creepy, brat, ja sam se usred ničega stvorio. Druže, ovo je previše teško igrati. Evo što su kontrole. A uši, nabija sam vrata. Ček da otvorim. Ne, fortifyova sam se. Ala. Desi. No, ja sam tu nekoj kuđi, ja ću tu da se sakrijem. Oh, čujem ga. Čujem neku muziku, nešto glasno. Ja sam kod aut. Pomoć. Imam stroje kod aut. Danilo, gdje su kola? Mapa ili ima no map found? Oh shit. Čujem tu neku muziku, nešto previše glasno. Plašim se Danilo dođe po mene. Ček da izađem iz kuće. Dobre. Ja li je kod nas? Gdje ste vi, gdje sam ja? Aha. Evo ga, tu neka kuća. Lik je kod nas. A ovdje imaš ograničenu staminu, a? Da. A ne, zašto sam zatvorio vrata? Uđi unutra, bre. Evo ga, tu je. Je li lijep? Ekstremno, druže. Ala, brate, gdje su mi stvari... Ja, čujem ga. Čujem kako diše. To disanje nije on. Jo, dobro. A šta je onda to? To neki duhovi, ne? To se samo čuje, to se samo čuje šta pa. Dobre, stanovao sam ga. Čujem muziku. I to čujem nešto, epic muziku. Kao neka borba. Ja, uvati me. Oh, shit. Danilo, jesi dobro, ili treba pomoć? Idemo da pomognemo Danilu. Bima. Ti si mrtav? Ne Danilo, šta ću ja bez tebe? Aj, tu sam se. Alo. Negdje sam se našao u kućici. Šta radiš ti? Pa ne sam ja. O, šta je ovo? Pao sam. Ako odgledaš, to znači da nemaš stamina. Čujem muziku, šta je ovo? Lik nije kod tebe. Previše glasno, ali zašto ovako glasna muzika? Pa samo... Pa smanjimo uzdjeho druža.
A ne, nešto tu, neki. A. Sa njima muziku sam. Ali ne, kvantaš kao neka borba muzika, ono, nema ga nigde, ne kvantam. Šta ima ovdje unutra? To je jedan sam muziku. Šta ima ovdje unutra da vidimo? Vamo nema ništa, ja ispalam igrice. Ti umro već? A, vidi mapa, može. Ha, sad da budem bolji. Sad da budem geografičar. Okej, okay, znači ja sam... Ja sam... Ti si našao. I jao, ja... Jesam ja ovo ovdje? Ne, ja sam ovdje. Gdje ja trebam da idem? Tu su kola. Use the car to escape, escape using the motorboat. Ala... Tommy Jarvis on the scene. Ajde, zovemo Tommy Jarvisa. Čekaj. E, pa onda ću ja da se spomenem, onda ću ja da se spomenem. E, da. A gde je, trebamo radio da nađemo, a? Da trebaš radio da nađemo. Jaoj, majko, uj, šta? A to on bio, na putu. Naš sam trap! Al sam ga otvorio. A pre, zašto si ga otvorio? Oh, shit. What's up, man? Zašto si... Oh, ne, what the fuck? Zašto si otvorio, zaj trap to? Ne, nik dolazi po tebe, 100%. Nik dolazi, vide. Run, otvaraj, begaj. Ne, tu, kurv. Ah, ne znam, begam ja napolj, ne ovdje, ne može napolj. Ne može to, imaš vrata tamo. Zatvori vrata. Gdje su vrata? Evo ga. Čekaj, run, okej, run. Ne, stavam. Ne znam gdje se, uvijek celu sam mašće, daj da se zaključam samo. Ja, to je tako glupo. Dobro. Ti najgore mjesto da budeš. To je to, završio sam sve poslom, uvijek se idemo dalje. Lik juri ono liku šurme, samo ide, samo beži. Begam, gdje da begam, idem, jel mogu vamo? Čekaj. Ja mogu vamo vidjeti. Uaaa, jedno ga! Ne, Bega, jedan. To vidi u drugu stranu. Bega mu drvo. Čuje malo stamenu, samo malo čuje stamenu. Dobro, čuva malo. A ako čučnem, hoće onda brže vraćat, hoće. Vidi ga, vidi ga što se usvoj moj čovjek. Ubila je ovu, ubila je još jednu. Oh, shit, zato je ovako sivo, a? Zbog čega je sivo, alo, ne vidim ništa. Vrat se sebi. Pa to znači da si uplašan, to znači da je lik uplašan. Alo, vrat se sebi, čovjek. Uj, shit, šta sam mi ovo tu. Alo, pa vrat se, hoće se vratiti, evo ga. Da, moraš da daži dalje od njega. Dalje? Pa koliko dalje, brate? Eto, vratio si se, nisi se vratio. Nisam se vratio. Opet čuje muziku. I don't like this. Oh my god, previše tamno, ja ne vidim ništa šta je ovo. Daj dođi sebi, čoveče. Valjda nisam bez veze bacio. 3 evra, evo. To je tamo. Kako ja sad, ja sam zabog ovo. Alo, ne mogu više da izađem iz ove poze. Alo, zašto imam ovaj ključ iznad glave? What the fuck se desilo, loading? Network lost, šta? Oh shit, evo nas. Ovo je da igri se, druže. Pekenek Lodge, ne znam što je pisalo, 1900 neka godina. Evo ga neko, uj jebote, ode u vatru, ode u vatru. Ovo je default, ja sam ja ovo. Run! Run for your life! Oh my god, ovo je previše glasno. Onda sam ja killer, lol. Ima više ljudi, Buras, kad je killer. Oj, evo me sa ženom! Ajde ga, 5 minutes later, survive. Run! Yes, run! My girl. Ne znam gdje si ti, druže. Ja tek provam da se ono, priviknem na igricu. Svaka ti čast, ja ću zatvorim ovdje vrata, jer to najpametnije i ovdje sam bezbedan unutra. Aj sad malo da. S fajnigom. Naš sam pištolj, je! Jel to treba? To je flare gun. Znam! Aj, naš sam i... Jel to za njega da se blinduje killer, a? Ne se blinduje, nego se stama. Moj isti kurac, bled, dobro, ovo ću sačuvat. Šta je ovdje unutra, droveri? Eto to, ja ću joj popravim auto već. Svaka čast. Aj, pičimo svi zajedno. Šta je ovo? Ne, to se ne može. Šta je ovo? Au, shit, čujem ovo zvuk njegov. Či, či, či. Šta imamo do unutra? Oj, već da me ubije. Klonja. Majke ti. Teleportovao se do auta. Ija. Pa ovo gore od Freddy Krugera iz Dead by Daylight, evo ti. Šta je ovdje unutra? Majke, već si mrtav. Već si mrtav. Jep. Ne, pre razumi, brat. Au.
Oho, evo ga neki drower, ovdje nema ništa. Druže, ova kuća za sad bila useless, samo sam pištolj našao, evo ti. Flare gun. Uopšte nije useless. Što ti ulaziš u arman? Ne znam što sam ušao, to je taktički bilo trust. Evo ga neki medved ovdje. Lik je u glavnoj kući, tako da što pre samo istražuj. Istražujem ja, čekaj bre. Evo tu još jedna kućica. Brzo, brzo. A šta je trebam da nađem da bi pobegao? Jo, pa lik je tamo, bukvalno u toj velikoj kući. Kojoj velikoj kući? Pa to je tamo, ne vidiš. Ne vidim. Kroz prozor. Ujavi, tamo je. Pa bravo. Aha, vidim ga. Lik te vidio. Čekaj, nije vidio. Nemoš tako ne. Da se sakrivaš u njega. Nije mi vidio, lik je blind, lik je blind. Dobro, tamo Juri, je. Dobro, dobro, daj da zatvorim. Otvori. Ma šta da otvaram, be, da se zato ključam. Fortified. Sad ti neće pomoć baš mnogo, ako dođe. Čučim, čučim. Oh my god. Evo ga lik ispred vama. Lik ulazi u svaku kuću. Dobro, ja pičim sad iza njega. Nije me video, jer sam ja pro player. Idemo vamo iza. Joj, mislim da me video. Oh ne, on tamo razbija vrata. Puknuli ga u facu sa flare gunom, lol. Šta imamo ovdje u ovoj kući? Uj, koka kuća. Moje mrtvo tijelo, evo. O, vidi ga, evo ga Danilo. Pomeram ga nogama, evo. Šutam te. Aj, čut. Šta imamo ovdje? Tam bi trebalo negdje da bude gas. Gde? A jel zeleno to kao li taj gas put out? Crveno je, crveno je. Crveno, a ne vidim ništa, ja sam nešto uplašen. Jer vidim tvoje tijelo. Da, kad vidiš neče tijelo, uplaši se. Aha. Ajde, nemoj više da se plašiš, ne vidimo ga više. Dobre, igla se prestala plašiti. Čemo ovdje? Idi gore. Što ide da idem gore? Samo trust. Šta ima vam gore? O, vidi čarape. O, čekaj. Ja bugujem. O. Alo, vidi, popao sam se ovdje gore. Ti sada umreš, brate, pokušavaj da popraviš haus to. Ma ne znam ja to kako se radi. Pa nađi nešto što... Oj, gledaj čarape. Da vidimo što ima vamo. Ok, evo ga drujer, još jedan. Alo, naš sam walkie talkie. Da ti kuš ne pomažem malo. Hello, hello, what's up, boys and girls. Ja. Pass me your Instagram, please, thank you. Šta ima vamo? Onda mi lik ne dođe unutra, molim te. Jesi to neko penje gore? A ja sam ostavio otvorena vrata, a upako sam ja manji. Treba sam istvoriti. Nijeee. Ovdje je še normal, ali to neću. Ovdje unutra šta ima? Nema ništa. Ova kuća je useless. Šta ima? Ima još vamo, ajde vidimo. Okej. Nije useless, tako je svako kuće. Okej, nema ništa. Imaš iste šanse u svakoj kući. Ajde, radite nešto ljudi, ja sam ovdje sve uradio za vas, vi ništa niste radili. Sramota. Aj, čuti. Prebacio sam se na nekog lika, ono, posle tebe, kao imam previous i next, da spectatujem. I samo gledam kako mu Jason, kako se zove, sa sekirom, odsekao glavu. Oto. Ua! Tu neki radio signali. Danilo, šta je ovo bilo? Jo, pa beži od vas, ako su radio signali. Beži. Što? Znaš što će vam dođe tamo? Evo bi. Oh. Pukaj! Run! Run for your life! Stvori vrata. A zato, ali pukao sam ga sa flare gun. No. Oh my god. No! No, please don't hurt me, Jason man. Oh shit. Oh my god. I am dead. Eto šta se reći kad me ne slušaš. Ala, ovo će biti zanimljivo sa 4 ljudi, brale. Oh. I ode jedan drugar. Ops, odem u vrat. Run for your life, man. A ne, nisam ja killer. Ok, run, šta je ovo? Znam to tome kako... Joj, tam sam ja mislio da sam killer. Na zbog čega? Jer sam bio nevidljiv. Možda vidiš skin. Bogdan, ti imaš default, taj lik nije bio default. Ma nema veze, ja sam default.
Opravo, da. E sad ti trap ovdje. O, naš sam trap, šta je ovo? Sad ću trap ovdje. Oh my god, naš sam trap! Pa i ja sam. I stavljam... Stavljam ga ovdje. Tako da ako dođe lik ovdje, on... Da ga trap. Ja sam stavio ovdje trap ovdje, kako sam pametan. Sad kad ja upadnem unutar, to će biti najjače. Oh shit, čujem ga. Petarde, može, brale moj, davaj. Davaj, davaj. Ne nazvi mišla, e, to, tigajn, može. Šta ima ovdje unutra, nema ništa, oh my god. Tu ništa nema na policama. Ne, ne znam, ovdje. Gdje lik, ja ne znam to, ništa, majke, drawer, da vidim što ima unutra, nema ništa. E, to, naš sam, aj, gas. Ide gas. Aj, fuel, su naš. Da vidimo šta ima ovdje u ovoj kući. Daj mi knife, daj mi knife. O, naš sam knife. Čekaj, davaj. Idemo, hold, ne. Ja nalazim toliko oružja, ne treba mi oružje. Hold, gas, evo ga. To je tu, imam ključ, ovaj. Nož, run, da upadnem ovdje unutra. To je to, zatvori. What the fuck, jesam se ja to teleportuo, ne, nisam. Alo. Video sam ga. De? Mislim, nemoj tu, oh shit. Alo! Možeš, napoj li je. Evo, vatio likušu. Vatio likušu, run. Negdje mogu da pobjegnem. Alo, juri likušu, e. Do you need help? Čekaj, nemoj napolje, evo ti. Gdje je čovjek? Oh shit, lik nabog. Lagano, dobro za mene. I je to ovak i tako. Alo, alo! Test. Test, čekaj, ne čuješ se ti. Čekaj, bega mi odavlja, to je to. See ya later! Gdje je lik? Evo palio sam ja radio. Dobro. On ne znam koliko on to možda vidi. Kako dobra muzika na radio, druže. Kakva muzika? Na. Zašto ne čujem? Da sam... Ja ne čujem radio, ej. De? Pa ne čujem ga. Oh, pa nemaš suda na mapi da ga čuješ, mislim da je to logično. Jo, onaj je običan radio. Ja mislim walkie talkie. Ok, ništa, sorry. Oh, ej, Danilo. Danilo. Ti dalje tamo? Danilo, da. Juri me. Danilo. Dobro. Jo, dobro je, apička ti materina. Neću uvrati, ja sam umrao za njih tri puta. Danilo, neki talasi, ah! No, ne mogu da trčim. Danilo, ima da me pre... No, run! Dobre, glup je. Ne, nabodi ga, to je to, idemo likušo, tučemo se. Alo, baci ja sam ga. Rad. E, samo da znaš. Šta je? Zanim ti rekao da imaš petarde. Au, napao sam mu vrat. Druže, lik se samo teleportuo do mene. Kako petarde da bacim? Evo ga, ne znam, bacio sam. Oh my god, run. Oh shit, nemam stamina. Nemam stamina, Danilo. Danilo, nemam stamina. Ide ka meni. Ide ka meni, evo ga. Tu je lik, kod mene samo da znaš, ako će ti to puno pomoći. Oh my god, šta su ovi talasi? Mislim, radio signali neki. Oh shit. Oh shit, Danilo, juri me. Danilo, nemam više. Danilo. Mrtav sam, Danilo. Danilo. No! Nemoj čekat Jasone, molim te. Spamuj. Break free. Break free. To je to. Uspio sam break free ovati, alo. Run. A ne mogu da runujem. Danilo, molim te, pomoć. Danilo. Ne znam njih deski. Lik je postavio... What the fuck, zašto lik postavio trap na zemlju? Oh shit. Lik, ja sam ga dodžuo nekako. Spray za healovanje. Nice. Danilo, I'm dead. Lik je opet misao. Danilo, please. Dođu. Ne znam, help. Oh shit, ok, I'm dead. Ja GG.
Dida, dida, do, dida, dida, dida.